smešuju, znaš, jedin ovaj Boško Obradović on nešto glumi, pa dobro, to je ta Ljotićevska, jeli, koji isto nema, ja sam čitao dela neumrlog Čikamite Ljotića, advokata, mogu vam reći, to je onako jedno dosadno, u stvari, dosadno prosrpsko trabunjanje koje de facto nema nikakvu realnu osnovu ni u ovom ovde narodu. Zašto? Zato što je to ovaj etničko srpsko srpstvo zasnovano na naivnom pravoslavlju i u stvari je strašno lokalno. To je isto kao da se jedno selo pobuni, hoće da cela država sluša to selo, to ne ide tako. Mislim, kao da sad Evropa treba da sluša srpstvo. S druge strane, ovaj, njegove ideje niko i ne navodi, zato što su te ideje trivialne. To je isto, one su potpuno u rangu ovoga što govore, recimo, ovi kao prosrpski, recimo, ne znam, Šešelj i ovi ga. Nema to nikakvu naročitu vrednost. E, i sad Boško, jeste, on je bolji kritičar od drugih, jedino se sad, ovaj, postavlja pitanje šta će on u parlamentu. Pa mislim, narod nema ništa od te kritike da se sluša. A o tom se i radi, ne možete vi u parlamentu. Da. E to. Svi mi znamo da je loše, šta sad, treba neko da izađe da kaže je loše. Mislim, ako ste vi pristali da budete poslanik, vi ste deo te strukture, vi u stvari branite i legalizujete tu većinu koja stalno vas nadglasava, stalno sprovodi svoje, a vi im dajete legalitet. Tako da u suštini šta su trebali da urade poslanici? Samo da vrate mandate, prazna skupština. Pa onda se ide na birališta, pa prazna birališta. To je sad nivo svesti. To je nivo koje je imala danski narod, recimo u vreme nemačke okupacije. Ko jedan su se ponašali. Nemci kažu, pa ta nam je okupacija, ne znamo koga da kaznimo. Pa ne možemo kaznimo ceo Kopenhag, mislim. Tako se, ali narod, svest. Evo, trudimo se da promenimo. A znate koliki je nacionalni dohodak ovaj, sada u ovom trenutku Danske, a koliki je naš? Pa ne može da se porediti. Pa da, ali pogledajte taj narod, a pogledajte ovaj narod koji sam sebe izdaje svakodnevno, čovječ. Pa ne ide to, našta to li. Mislim, ovaj kako se zovu. Tako da ja mislim ovde jedino abstinencija. Recimo, meni sad, da, na primjer, ne daj Bože, da mi neko bilo šta ponudi, ja bi to sve lepo odnio. Ne, tek kad se cela društvena situacija promeni, tada može čovek da uzima nešto, a kad zna da je onda to za dobro, a ne da bude kupljen. Boško Obradović je kupljen. Mi se istopeo posle. Dokaz, izvinjam se, da je on kupljen, je što je on u parlamentu. Neki misle da ovako, pa jeste, ja više volim njega slušam kad govori nego druge, zanimljivije. Ali to su kupljeni ljudi, kao što je Šešelj kupljen i precenjen, verujem.